Uzeo loptu Hwang, Rodić za Bukarija, NDI bez opasnosti za Ilića, na vreme je krenuo Goban TSC i pokupio loptu. Doći će lopta do Ćirkovića, opasno je. Biće prvi korner za fudbalere TSC-a. Reagovao je Rodić, da nije, verovatno bi gosti došli do Dragović. Olajinka. Milosavljević ispred njega. Pokušava Hwang da pronađe prostor. Nekako je uspeo Bukari, nimalo laka pozicija za Bukarija, par koraka je morao nazad, tako da ni ovaj... Hwang. Lopta u prostor za Rodića. Pritisak Đorđevića, sada Olajinka. Ovo je šansa. Ostaje 0-0, ali moraće i da se ukaže pomoć Jovanoviću. Svi osim Glazera na polovini gostujuće ekipe. Prošao je pas za Rodića. Rodić, šansa, gužva, na kraju lopta u rukama Ilića. Šire ruke fudbaleri Crvene zvezde. Vidjet ćemo još jednom šta se desilo. Kangapa Mijailović. Šansa za Bukarija, na kraju je NDI nekako uputio udarac, uspeo je Ilić da interveniše. Stamenić, Đakovac, i dalje može da bude opasno, pokušao je Rodić. Možda i najbolje. Uzeo izvođenje kornera, Hwang dobro, kakva prilika. Nema promene rezultata, u skoku je bio Dragović. Da, Bukari. Hwang, Bukari, odlično kretanje, Bukari. U svom stilu, nekako iz mrtvog ugla, onako kako je često radio ove sezone. Dobro postavljen pre svega Ilić. Olajinka sada sa desne strane napada. Hwang pokušava, Hwang prečka! Kakav šut Hwanga. Malo i sreće za Gomana TSC-a. Hwang. Dugo putuje lopta, evo prilike, brani Ilić. Šut Olajinke. Kako se poluvreme bližilo kraju, tako je Zvezda bila sve opasnija. Mijailović, i ovo je dobar centar šut. Poluvreme. 0-0 na stadionu Rajko Mitić. Golova je moglo da bude, naročito u finišu. NDI uzvratit će TSC preko Ćirkovića. Ispratio ga je Mijailović, završava na zemlji. Ćirković pokazuje Ilić da penala nema, skočila je cela klupa TSC-a. Kanga. Sa obe strane. Hwang, nova gužva, opet Zvezda preti posle kornera. Spajić u situaciji da za Dragovića. Mijailović. Na drugoj strani je Hwang. I dalje Hwang u bliži ugao. Dobar Ilić. Hwang, nova šansa, sada je gol. Vodi Zvezda 1-0, Peter Olajinka strelac. Svaki korner Crvene zvezde predstavlja je određenu opasnost. I posle trećeg, Zvezda stiže do prednosti. Može li iz ovog napada nešto konkretnije da uradi TSC? Ćirković, opasno, i dalje traje šansa. Da li je gol? Da, da, 1-1.
1-1 stiže do gola ekipa TSC. Gol koji je postigao Milosavljević. I radost gostujućih navijača. Za 5 minuta na stadionu Rajko Mitić videli smo 2 gola. A TSC praktično iz... Nova lopta ka Milosavljeviću. Oslobodio se Rodića, bar za trenutak. Šansa u kojoj se našao Đakovac. Đorđević. Pa onda Krstić, tražio je Stanića. Kanga. Za Bukarija. Ide Bukari. Tražio je NDI-a, odlična reakcija odbrane TSC-a, zajedničkim snagama zaustavili. Nekoliko navrata ove sezone Milović je pokazao da ima odličan šut iz daljine. Bukari, nešto jača lopta, stigao je Mimović, Rodić, stativa, šansa 2-1. 2-1 NDI. Najlakši deo posla za šerifa NDI-a. Zadovoljna i klupa Crvene zvezde. Ivanić, lepo za Kataja. Kataj! Brani Ilić, tražio je rešenje Kata i da kroz noge Ilić će odsvirati kraj. Prvaka države, pobjeda protiv TSC-a, 2-1 i sada, kažem, matematički obezbeđena titula. Idemo odmah na poruku našeg sponzora, pa se...